Pozdrav dragi youtuberi, dobrodošli u još jednu epizodu Pokemon Go serijala u kojoj ćemo pričati o legendarnim Pokemonima, ali i o novom update-u. Izvinite, znam da dolazim mnogo kasno s ovim update-om, ali hteo sam samo da budem što upućeniji pre nego što vama saopštim šta se sve novo dešava. Pre nego što počnemo, želeo bih da vam se zahvalim za 500 subscribera ljudi. Odmah da vam kažem, s obzirom da ova porodica polako raste, za 1000 saba spremamo neki veliki specijal. Dobro, ne baš velike, ali bit će neki specijal. Nego da se mi vratimo na Pokemone. Kao što znate, stavljen je novi update 0.33.0. Oni su ga opisali kao minorni update, ali ja se ne bih baš složio sa njima. Imamo svašta novo. Dosta promjena se desilo oko lociranja samih Pokemona. Kao što znate, Niantic je pravio baš probleme jer je gasio ove third party sajtove kao što su Pokevision i koji su nam davali mapu da možemo da vidimo gde su Pokemon i to je dosta otežavalo igru. A i ne znam da ste znali ranije, u suštini mi oni spisak Pokemona koji vidimo dole desno, to su Pokemoni koji su bili tu, ali neki od njih su i ulovljeni i to su u suštini dosta sporo resetovalo. Mi da bismo tačno videli koji Pokemon je i dalje slobodan, morali bismo da izađemo iz igrice i ulogujemo se ponovo, što je u suštini ko to još radi. E pa sada su uveli da mi možemo da vidimo samo one Pokemone koji su trenutno dostupni tu. Znači ako je neki nestao ili ako ga je neko već ulovio, mi njih više ne možemo da vidimo na toj mapi, tako da nam dosta olakšava. Kao što vidite, dosta su i promenili, sad imam ove travčice. Međutim, drugi treneri su objavili, a i sam Niantic je objavio ovakav izgled, gde najzad možemo da vidimo gde se nalaze Pokemoni. U suštini tako će biti kod svih nas samo vremenom dok oni to ubace. Ali eto, sada najzad možemo da vidimo odmah tu na mapi gde se Pokemon nalazi i odmah znamo gde da ga tražimo. Više ne mora da se lute i to što u suštini mnogo olakšava igricu. E sad, druga promjena velika koja se desila, najzad su nam dozvolili da možemo da promjenimo nickname u igrici. Fala, evo da kucnem u drvo. Najzad može da se desi, znači ko je napravio neki haos i izabro loše ime, sada eto najzad može da ga popravi. Popravlja se tako što odete, kliknete prvo na loptu, pa onda gore desno u settings i onda imate opciju change nickname. Upamtite samo, imate pravo da jednom promenite ime. Ceo ovaj proces sam napravio u novom kanalu koji počinjem upravo ovih dana. U pitanju je kanal koji je na engleskom. U suštini ne očekujem ništa od njega, hoću da vežbam engleski, eto i zato sam ga najviše napravio, pošto već nemam s kim da pričam i onda ga samo slušam, ali nemam gde da vežbam izgovor. U pitanju je jaba raba. Pogledajte, u suštini sada nemam puno klipova, imaću jedan ili dva možda kad budete gledali ovo, ali pokušat ću da tu budem aktivan koliko toliko. Tako da ako se sviđa, subscribe i like, treba mi podrška na njemu. Tako da unapred vam hvala na tome. I naravno, u ovom update-u su takođe ubacili onu opciju da ako idete suviše brzo da vam on izbaci obaveštenje kako idete suviše brzo da igrica to registruje, zato što žele da se zaštite ljudi od vozača koji igraju ovu igricu. Serbijane, hvala ti puno na tome, sad će da nas maraju dodatno. I u principu to bi bilo to od ovih bitnijih stvari koje su dodali u update-u, a sada da krenemo na legendarne Pokemone. Verovali ili ne, oni su već viđeni, ali nažalost nisu viđeni da su uhvaćeni, već ih je ovaj ovde igrač greškom dobio. On je u principu imao Pidgeota, evoluirao ga do kraja, ali se on izgubio i onda je čovek poslao Niantiku, kako da kažem, ono, žalbu, zato što mu se izgubio Pokemon i ovi su mu greškom poslali Arctic. I kao što možete da vidite, čovek je postavio video u kojem dokazuje da on stvarno ima njega, ali kao što kažem, dobio ga je slučajno. Niantic je posle toga u suštini povukao tog Pokemona i eto, ostavio ga je bez, ali eto, desilo se da na kratko i on bude u igrici. A takođe postoji i ovaj snimak gde neko kao uhvatio u principu u pitanju su samo dobri dizajneri, jednostavno su napravili kao da izgleda da je stvarno tako, inače ne može se uhvatiti ni jedan legendarni Pokemon. Pretpostavke kažu da ih Niantic i Nintendo verovatno čuvaju za neke specijalne događaje kada ćemo svi moći da ih uhvatimo, ali do tada nema registrovanog Pokemona da je negde uhvaćen bilo gde. To bi bilo to ljudi od ovog klipa, hvala na... Lajkujte ako se ovaj video svidio i ako vam je pomogao. Pre nego što završim, želeo bih da pozdravim Draganu Medić, Ivana Mladenovića, Luku Kovačevića, Srećka Vučenovića i Filipa Bejatovića.
Do sledeće epizode, pozdrav!